A nedavno kada sam bila u Parizu povodom Evropske nagrade za roman koji njegova supruga Madlena Cepter dodeljuje uvek evropskom romanu, iskoristila sam naravno priliku da na neki način kratko intervjušem gospodina Filipa Ceptera i da mu postavim neka pitanja o kojima čitam u štampi. I evo tog zapisa. Piše u novinama da ste jedan od kandidata koji hoće da kupi Zvezdu, fudbalski klub. Recite mi istinu, hoću da znam. Ja sam uvek kandidat za svaki dobar posao. A mislim da je Zvezda dobra investicija, ali onog momenta kad se donese zakon o privatizaciji sportskih klubova i kad se iznese na tržište. To znači kad bi je kupili, vi bi želeli da to bude nešto što je samo vaše? Naravno, da bi funkcionisalo. Jel verujete u ta partnerstva kada više ljudi učestvuje i ima nešto? Pa verujem, ali neko mora, kao u svakom poslu, da preuzme odgovornost za ono što radi. U ime ostalih. A kod nas, u sadašnjem sistemu, svi bi da preuzmu stolicu, ulogu, bez odgovornosti i bez konsekvenciji za neuspeh. Naravno. Izađe u novinama, na primjer, da ste prvi, pa onda izađe da ste drugi u Evropi, ne znam, proglase vas najbogatijim u istočnoj Evropi, onda na zapad i tako dalje. Kako vi reagujete na to kad vas neko ranguje? Jer kažu da pravi biznismen obično ne daje ni prave podatke. Pa ne, pre svega trebalo bi jednom da se razjasni da ja nisam srpski biznismen. Da sam ja jesam srpskog porekla, ali biznis sam napravio van Srbije i otišao sam pre 30 godina i uopšte ne bi trebalo da se rangiram sa srpskim biznismenima. Jer nemamo nikakvih dodirnih tačaka. Oni su srpski, prave posao u Srbiji, a ja sam srpskog porekla, naravno i Srbin, ali sam napravio posao napolju. A što se tiče rangiranja, pa ne, ono, ispratite to, svako rangiranje, nijedno rangiranje nije tačno, nije ispravno, zavisi od izvora podataka. Ja sam ponosan da me tretiraju kao našeg, ja jesam naš, ali to rangiranje i poređenje možda i tačno, ali ne vidim da porede druge iz Amerike, iz Francuske, iz Kanade, gde ima dosta srpskog porekla biznismena koji su jako uspešni. Njih niko ne pominje. Znate šta je još jako zanimljivo? Zanimljivo je da ja lično mislim da je kod nas kao nešto ružno biti bogat, kao da je to nešto, kako da vam kažem, nešto što se ne preporučuje, kao da je to nešto, automatski ste krivi kad ste bogat. Dobro, iz naše perspektive je možda to tako, zato što nisu postojali ekonomski mehanizmi da se legalno i zvanično dođe do bogatstva. Jasno, deklarisano, transparentno. Na zapadu je to drugčije. Ako ste bogati, onda ste bogati. Platili ste porez, znate kako ste se obogatili od prvog do poslednjeg eura ili dolara, šta je u pitanju. Međutim, potrebno je neko vreme sigurno adaptacije. Šok je kad kažete da je neko toliko bogat, pa posle se malo naviknu, pa posle počinju da cene. Znači, zavisi u kojoj ste fazi. Ja mislim da se naša publika u Srbiji na mene već navikla i da sam u pozitivnoj sferi. Recepter, ste bogati posle krize? Da li ste još uvek bogati? Pa, kod mene se nije mnogo promenilo, jer ja imam veliki realan biznis koji iz dana u dan funkcioniše normalno, realno. Sigurno je kriza pogodila, sigurno se izgubilo jedan dobar deo, ali okej, to je život. Da li to znači... Ne možete da izgubite više nego što imate. Da li vi mislite da će jedan veliki broj ljudi koji su onako jako bogati pa imaju velike automobile, velike kuće, pa bazene, pa sve to, da li će oni posle ove krize priznati da više nisu to što su se prikazivali? Bogatstvo može da opstane samo ako se iznova obnavlja, ako postoji sistem, ako postoji delatnost koja generiše konstantno profit. Međutim, postoji veliki broj onih koji imaju samo novac, stekli su ga kako su ga stekli, i ne obnavljaju
prihod kroz neku normalnu delatnost i oni će sigurno izgubiti. Hvala vam. Hvala i vam.